Imaš to i... Ja ne znam šta da ti kupim. Al to lepo radi dok ti snimaš. Deep cleaning. Stari hakerski trik. Našao sam sve delove. Sa Lazarevićem sam se znao. E vidi imam fucking rukavice. Imam fucking rukavice. Da? Fox. Za celu ovu priču, to jest ideju kako sam došao da pričamo, je zbog njegovog rođendana koji je uskoro. Generalno sad je već prošao. Cela ideja je krenula u stvari od njegovog rođendana. Gde sam ja rešio da uradim nešto drugačije? Za poklon, da dobije nešto stvarno što mu je potrebno. Jer ti snimaš i to sve, a kad ti pustiš snimak, on brat ti zbogno skroz. Imam ideju. Zbog koga sam je pala kamar. Pa pretpostavljam se. Da mi daš laptop. Dobro. Na dan. Ne smeš da ga onaj gore. E sad, koliko znam i koliko mi je on pričao, ima dosta problema sa svojim laptopom, to jest jako teško edituje sve one njegove vole. I onda u tom trenutku mi je sinova odlična ideja. Rođendan, laptop, ja znam da sredim laptop, 2 plus 2 jednako 5, i tako da sam krenuo u ceo taj projekt, u celu tu priču. Ali pre nego što pređem na sređivanje i tehničke specifikacije njegovog starog računara, ide priča kako smo se ja i on uopšte upoznali. Evo ovako, pošto su mi izbrisali svi busevi i moram peške do Petrova Radina, tako da mislim da je odličan trenutak. Ja mislim 2016. Bio je skup u Kruševcu, nije bio moto više, bio onako kao... Sećam se da sam tog dana kupio Hondu VF 750. I onda sam toliko veliku želju imao da odem na taj skup tim motorom. Poneo sam kamericu i naravno krenuo da snimam ovaj. U jednom trenutku, ispred kamere, dok sam snimao, ispred mene staje momak sa kamerom. To je bio Fića. Nakon toga, kad sam ja neuspešno snimio taj kadar, u stvari nisam snimio taj kadar, prišao sam Filipu i tad smo se po prvi put upoznali. Upoznao sam se sa Kevinom, sa Lazarevićem sam se znao. To je mala priča kako smo se Fića i ja upoznali. Tačnije, njegovom krivicom od tog dana pa do današnjeg, ja i on smo stvarno dobri. Dobro. Pa da krenem sa popravkom. Fića ima ovaj Acer koji je jako, jako star. Dual core sa optičkim hard diskom, mislim negde oko 4 GB RAM-a. Jako stara i jako loša mašina za ono što on radi. Plus ima problema sa Sharkom i sa flat kablom. Moja ideja je da vidim koliko RAM-a ima, stavim SSD unutra, sredim ovu Sharku, sredim flat kabel i njegov hard od pola terabajta stavim kao sekundarni umjesto CD-ROM-a, ili kao jednostavno cela ideja da se ovaj laptop dovede u neko pristojno stanje za edit. Našao sam sve delove za ovaj Acer. Daj, pošto sam ga ovako odlično razbucao i video nedostatke celog laptopa, naručio sam i stigli su novi delovi, serija koju Fića nije ni imao. Probao sam da nađem ovaj taster, jedan, koji mu fali na tastaturi. Uglavnom, svi na kupujem prodajem imaju ceo sklop i celu tastaturu, to jest ceo ovaj gornji pokropac, tako da sam rešio da bacim jedan deep cleaning. Prvo ću ovaj ovde deo u crno, jedno dobro čišćenje i bit će to okej. Okay. Naravno, najbitnija stvar u celom ovom projektu je SSD od 120 GB, a njegov hard ide kao sekundarni. I posle 2 sata, dobro, možda nije bilo 2, Fićin laptop je kao nov.
šarka ponovo radi bez ikakvih problema. Slobodno, bez punjača, jer ova polovna drži 3 sata. Dobra stvar u cijeloj priči, ima SSD. A njegov stari optički hard ide u fioku. Može da ima pola terabajta storage. To je to. Ja sam uradio sve što je u mojoj moći. Još samo da vidim šta će na ovo malo iznenađenje reći Fića. Sa upgrade. Čekaj, imaj bateriju. Da, imaš to i sad probaj. Da imam kompletan doživlje. Sviđa mi se ova nalepnica. Kao don't be afraid. Wow, ofarbao si mi ovo alt dugmence ovde. Je, može da radi bez pinača. Gledaj. Čekaj, šta si radi, stani. Čekaj, nije valjda prazna. Ne, nije prazna. Kako? Njemu 8 bio. Da, zbog drajvera mrtvog, zbog grafičke nisam mogao da... Ne, sad imaš drajver za Intelovu grafiku. Ok, za Intelovu, ali za Nvidinu. Nemam šta ti to radio se. ništa imaš, samo SSD unutra. A tvoj hard je... Da, upravo sam ga video. Da. Samo ostaje da kupim fioku. Sve ću da ti... Brate, kak si ti car, brate, ja imam da varam. Pretpostavljao sam da ćeš SSD da staviš, pošto sam ti se žalio da nisam mogao da snimim ono. Pa gledaj meni, ja sam sve... Ali nisam znao da ćeš da izgemblaš bateriju, brate, i ovaj, šarku i sve, bukvalno. Pa ne, malo mi je bez veze, zarođu, brate, samo SSD da ti kupim. A pretpostavljao sam da je nešto na kom ti rođen dan. Ja ne znam šta da ti kupim se, imaš sreću ti. Ja. Zato ti SSD poklanjam i ove baterije 3. Čekaj malo, kameru. Da. E, to ti je to. Internet Explorer služi samo da se skine Google Chrome. Samo da vidiš pozadine kako mora da radi. Clean.